vas ovog znam da stavi se na kad se porada. Pa njoj gledaj, ne njega, ne njega. Pa ja nisam. Zašto nisi bila tu? Zašto nisi bila na sinu? Katerkinje A, 47 kg. Ana Tipetić, Kare, Rojbić, Butija, Pirikut, Karla Luča, Gatska. Katerkinje A, 47 kg. Molim da dođete. Kadetkinje A, plus 59 kg. Meri Lerija. Lerija, Meri Lerija, sada. Mađa Lusko, sada. Teja Murutić, počina. Laura Jurjović. Kadetkinje